This will be. Asla iş burada olmazsa. Kad dođe Blaže samo. Ili ja ću tamo, ajde, hoću. Marko, svakako da može. Sastav, jesam. Ne. Ne. Eto, dobro. A ovo pogasi. Hoće. Ajde, vidimo se. A, pa. Možete mogli poruč. Teraju me na drugu stranu. Ode samo da zapamti mi, da mi ne izgubiš. Učio sam ovaj dan. Da prije Majo Vujović nekog.